20. sednica Skupštine Gradske opštine Surčin bila je posljednje skupštinsko zasedanje u 2022. godini, a po već ustaljenoj praksi to je vreme kada se usvaja budžet, shodno tome i planovi za dolazeću godinu. Sednici je prisustvovalo 35 odbornika. Obim sredstava koji smo dobili i od grada je određen odlukom o raspodeli sredstava između grada i gradskih opština. Ovoga puta to je 637.764.622 dinara. Moram reći da je to nivo budžeta od pre korone, odnosno 2020. godine, i onda vam je već jasno da ako je to nivo budžeta pre dve godine, da je sve inflacija učinila da mi ne možemo baš sve potrebe naše da zadovoljimo. Želje su velike, potrebe su velike, ali smo morali nekako da se uklopimo u ovaj iznos. Ove godine naglasak je bio na projektnoj dokumentaciji, što je u ovom trenutku najpotrebnije kako bi se sa potpunom dokumentacijom apliciralo za određene projekte, kao i za sprovođenje postupaka javne nabavke. Tako smo, osim započetih projekata u ovoj godini koje prenosimo u sljedeću, znači planovi detaljne regulacije za groblja, planovi detaljne regulacije centra Surčina, izgradnje trga u Surčinu, trga u Progaru, trga u Bečmenu, multifunkcijskog objekta u Bečmenu koji već dugi niz godina stoji započet, a ne završen. Zatim jedan interesantan projekat, to je projekat pošumljavanja iz oblasti zaštite životne sredine. Zatim to je projekat vrtića u Bečmenu i još niz projekata, čak 47,5 miliona za projektnu dokumentaciju. Osim toga, znamo da moramo prvo da podmirimo potrebe za opštu potrošnju, za plate, za komunalna davanja, za funkcionisanje naših institucija, odnosno naših preduzeća, i ostalo je nešto malo i za društvenu nadgradnju, odnosno smatramo da će, iako su sredstva ista kao prošle godine, naši nevladine organizacije, odnosno sportske organizacije, kulturne organizacije i druga udruženja biti zadovoljna sa onim sredstvima koje smo ovog trenutka mogli da odvojimo iz budžeta. Građani Surčina i ove godine su učestvovali u kreiranju budžeta, a za realizaciju njihovih predloga izdvojeno je 42 miliona. Tako smo 10 miliona dali za autobuska stajališta. Građanima se dopao stil naših autobuskih stajališta, tako da i dalje u svim naseljima imamo rekonstrukciju autobuskih stajališta. Osim toga imamo rekonstrukciju Doma kulture u Petrovčiću, jedan dobar dom kulture, ali mu je krov propao, pa ćemo tu dati 15 miliona. Zatim imamo rekonstrukciju pijace u Dobanovcima, nadstrešnice u groblju u Bečmenu i jedan park u centru Progara blizu škole. Predsjednik Skupštine Gradske opštine Surčin Dušan Vujedinović osvrnuo se na rad ovog tela u godini koja je na isteku. Mogu da samo pohvalim rad odbornika i mojih kolega na funkcionisanju Skupštine i uspeli smo da puno toga uradimo, čak skoro sve ono što smo planirali za ovu godinu. Nadamo se da ćemo i u sljedećoj godini biti tako ažurni i uspešni i želim prevashodno građanima Surčina da čestitam predstojeće praznike, da im poželim puno sreće i zdravlja u 2023. godini i da ove praznične dane provedu sa svojim porodicama u veselju i slozi. Na posljednjoj sednici Skupštine u ovoj godini predstavljeni su izveštaji javnih preduzeća i njihovi planovi za 2023.